A sada je došlo i vreme da odgovorite na ono prvo pitanje koje sam postavila, a to je da li biste oprostili prevaru. Naša naredna gošća je doživjela dosta turbulencija kada je u pitanju ljubavni život i zbog toga je odlučila da da savjet svim ženama koje pate u ljubavi. Ona je prešla preko prevare i odlučila da o tome otvoreno priča. Sa nama je danas Aleksandra Subotić. Aleksandra, dobar dan. Dobrodošla u našu emisiju. Dobar dan, hvala ti. Evo, izvoli, možeš da se smestiš. Mogu ti reći da ovo nije moja omiljena tema, definitivno, ali s obzirom na temu vaše emisije i na to da pričamo da dajemo savete drugim ženama, poželjala sam da razgovaram sa tobom vrlo otvoreno i direktno. Zato što će to sigurno sam značiti mnogima koji su se možda našli u sličnoj situaciji ili će se naći pa će im značiti neki savet. I ono što je zanimljivo, ja zaista nikad nisam pričala na taj način. Uglavnom sam bila nekako napadana i osuđivana, a stvarno mislim da jako lepo mogu da posavetujem žene i da pričam iz svog iskustva kako sam ja to prevazišla. Evo, pošto ste spomenuli upravo to, kako ste prevazišli prevaru? Pa, iskreno, ja smatram da se prevara prevazilazi teško, u svakom smislu, ali prosto ono što je meni bilo najbitnije jeste da ja budem svesna da ja nisam kriva. Nekako naše društvo je takvo da ono uvek osuđuje ženu i da uvek ti ili nisi kuvala, ili nisi spremala, ili nisi čistila, ili nešto nisi radila što je po njegovoj volji. Mislim da nijedna žena ne treba sebe da krivi za neveru svog supruga ili ti muškarac da krivi sebe za neveru svoje žene. Da prosto krivica je u toj osobi koja je to učinila. A da svaka žena, tu nema saveta da ja tebi kažem oprosti ili nemoj da oprostiš. Svaka žena treba da proceni da li to vredi, da li ta veza ima neku budućnost, da li ona to može da pređe i da li vidi jednostavno, da li može ikada sebe da zamisli sa tim čovekom. Smatram da prosto tu ne postoji adekvatan savjet doli da ako ne znaš šta da radiš, u tom momentu ne radi ništa. Skloni se, opusti se, budi u nekom svom prijatnom okruženju i razmišljaj. Da li si ti upravo to uradila? Da li si se malo sklonila, odstupila, napravila onako da vidiš, da sagledaš širu sliku? E pa ja ću ti sad otvoreno pričati. Ja nikad nisam tako pričala baš na tu temu. Kada se meni desio cijel taj skandal, prosto ja, meni to nije bilo na kraj pameti. Niti sam razmišljala o tome, niti je to bilo u moje glavi da može da se desi. Jer ja cenim sebi i vrednujem kao ženu i vrednovala sam i svog partnera, naravno, ne bi bila sa njim da nije tako. Ja sam počela da dobijem neke poruke u inbox na Instagramu. I ja sam mislila da ljudi prosto, ja dobijem svakakve komentare pa da pričaju neke nebuloze i mama mi je prva poslala poruku kao šta se ovo dešava. I ja gledam sada šta se dešava, otišla sam da pokupim dete koje se vraćalo sa ekskurzije i dolazim kući i ja ulazim u sve te tekstove. I za mene je to prosto bio šok. Ja od šoka nekako nisam se ni potresla u tom momentu. Meni je to bilo nešto strašno, desilo se, ali dalje ne dopiro do moje glave. I onda počinjem, pošto sam ja sad sama u Novom Sadu, nemam baš neki veliki krug prijatelja, počinjem da zovem sve te moje prijatelje i da dramim, da plačem, da izbije sve to iz mene, da pravim skandal. I to je trajalo do uveče. Ja uopšte nisam mogla da se osvestim, a u isto vrijeme gledam i decu. Ipak šta god da se dešava, deca to ne trebaju da osete. I razmišljam sada šta je za mene najpametnije činiti. Te večeri su došli gomila novinara ispred mojih vrata. Toliko su bili nepristojni da su čak počeli da mi zvone na vrata. A deca su mi stanu, skandal ceo, ja ne znam šta da radim, ne znam šta da kažem. I ja ovako razmišljam i ja prvo što sam odlučila, ja idem odavde. Već šta se desilo, desilo se, ja u tom momentu ne mogu da utičem ni na šta. Ja ću lepo da se pokupim, da spakujem kofere i ja idem u Crnu Goru. Ironija je ta što moja sada najbolja prijateljica Elmira, ja sam nju upoznala preko svog supruga i njen muž je suprugov najbolji drug. Ja odlazim kod njih kući. I nekako, malo kada sam se izolovala, ja u tim momentima, ceo taj skandal kad je trajao, nikada nisam ni gledala šta izlazi u novinama. Uopšte me nije zanimalo, nije me zanimalo ni šta se priča, nije me zanimalo ništa. Ja ubrzo ulazim u kontakt sa svojim suprugom. Kako ste vi u stvari rešili i prevazišli tu situaciju u tom momentu? Pa nismo mi rešili i prevazišli situaciju u tom momentu. Prosto ništa, kao što se ništa ne odigrava za jedno večer, ništa se ni ne rešava za jedno večer. Mi smo bili mjesec i pol dana u komunikaciji pre nego što smo rešili da se vidimo i da jednostavno pokušamo sve to da ispravimo. Naime... Da li su i deca negde bila glavni razlog za to? Pa mogu ti, ovako ti kažem ja iskreno, da.
I u jednu ruku jesu deca bila veliki razlog. Ja sam tada imala sa svojim suprugom sina od 2 godine. Mislim, deca se prave iz ljubavi, svi mi znamo zašto pravimo decu. I gde nema ljubavi, deca se i ne prave. Svi smo mi ljudi, svi grešimo, svi se varaju. I kraljicu Elizabetu je princ Filip prevario i razno... Svugde, prosto u svim slojima društva se dešavaju prevare. Prosto na nama je da razmislimo šta ćemo i kako ćemo sa svojim životom. Mi smo mesec i po dana komunicirali, ako je on sa drugom ženom na drugom mestu, mislim, što je jedna totalno, za mene, jedna nebulozna situacija, ali ja sam sa njim pričala i objašnjavala se. I pričala. Izvini samo što te sada prekidam, pošto si spomenula drugu ženu sa kojom je on bio. Dobro. Mi smo došli do nekih informacija da je to u stvari bila i tvoja prijateljica. Jeste, to je bila moja najbolja drugarica u tom momentu. Da li u stvari to, izvini, sada nastavit ćemo priču oko supruga, ali da li je to možda i veća izdaja i veća prevara kada je u pitanju drugarica? Jer negde za muškarce svi smo negde svesni da prevare postoje, ali u prijatelji imamo mnogo poverenja. Tako je. Da li je možda ta prevara više bolela? Mogu ti reći da me je to jako zabolelo. I ne samo da me je to bolelo, što to je prosto osoba sa kojom sam ja na neki način delila život, poznajem je iz srednje škole. Bile smo jako bliske, družile smo se svakodnevno, ali smatram da je uzrok svemu tome bila ljubomora sa njene strane i da prosto ona kao osoba to nije mogla da sažvaće. Mislim, muškarac ima na svakom ćošku. Meni nije jasno da žena ne ceni toliko sebe da poželi da bude jednostavno nečija zamena ili druga žena. Jer svaka žena koja voli sebe nikad ne bi želela da bude bilo čija ljubavnica, nego bi prosto... Želela, hej, ja sam važna, ja sam bitna, ja želim muškarca koji meni priliči. I tu nema opraštanja kada je u pitanju prijateljstvo. Između vas dve sada pretpostavljam da nema... Dobro, vidi, ja se stvarno na tu temu ne vraćam. Ja sam oprostila u tom smislu da ja sebe sa tim ne trujem. Da ja ne razmišljam i ja nemam negativno neko, kako ti objasnim, neko zlo da ja osjećam prema njoj. Nemam ja, ja sam to prevazišla jer svaka loša pomisao, svaka loša misao, sve loše što se nalazi u nama, ako mi ga imamo mržnju prema nekome, mi trujemo sebe. Ja njoj ne radim ništa. Prosto smatram da ta devojka treba da nastavi da živi svoj život kako ga je živela, ona najbolje zna. Ja se s njom neću baviti, ja mogu se bavim sa svojim suprugom, sa svojim decom i sa svojim životom. I ja to što sam uradila i to što sam oprostila tu prevaru jeste zato što sam se ja bavila sa svojim životom. Meni se te večeri javilo milion i prijatelja i neprijatelja i osoba koje nisam videla unazad, ja ne znam, zadnjih 20 godina i svi su počeli da mi dele neke savete. Ali na kraju krajeva, kad ti ostaneš sam kod kuće, ti si sam sa sobom. Ti živiš svoj život, ja tebi mogu da dajem neke savete, prosto, da navedemo kao primer, ali ti na kraju ostaješ sama i ti sama odlučaš kako ćeš da živiš. I da li posle prevare postoji ponovo to neko poverenje? Da li se gradi polako? Pretpostavljam da je to jako dug proces. Dobro. Kako je u vašem slučaju izgledalo? Pa vidi ovako, sada da ti možeš, naravno, odmah posle toga da veruješ toj osobi ne možeš. Ali ti ne možeš ni da oprostiš, a da nastaviš konstantno sa tom misli u glavi, jer to onda budućnosti nema. Ti ako si to oprostio, onda to ostavljaš sa strane. Ja sam ti jako dobar teoretičar. I uvek smatram da mogu da kažem jako pametno i da jako lepo posavetujem ja lično nekoga, ali u praksi ja umem naravno da posustanem. Uvek to treba ostaviti sa strane i nekako zaobići, jer ti ako se stalno vraćaš na to, tu nema budućnosti. Ali zato je potrebna velika snaga da ostavite sa strane i da ne razmišljate o tome. Pa jeste potrebna velika snaga, ali ako ti smatraš da taj muškarac vredi, znači da ti njemu oproštaš. Ako ti smatraš da to ne vredi, ja sada se borim sama sa sobom, za nekog Nikogovića sa kojim ja nemam budućnosti, ja to ne želim. Ja sam svom suprugu pružila priliku, na njemu je da iskoristi. Ja sam sve ostavila sa strane, mene uopšte ne zanima to što je bilo. Ja znam koliko je meni bilo teško, koliko sam patila, koliko sam prevazišla sve, ali u isto vreme ja sam svesna toga da ja sada jako lepo živim i da sam ja pre toga jako lepo živela i da on je jako dobar otac. Lepo igra ulogu oca i svom sinu, to s našem zajedničkom sinu i moje ćerkici. Dobar je muž prema meni.
Ne znam šta bi ti rekla. Prosto sve zavisi od vrednosti date osobe i kako je mi cenimo. I sada, nakon svega toga, pošto si ja to i rekla sama da si ostavila sve sa strane, kakav je vaš odnos? Da li je on opravdao tvoja, da tako kažem, očekivanja u stvari koje si imala kada si mu pružila ponovo priliku? Pa za sad ih opravdava. Ja te da ih ne opravdava, ne bi bila sa njim. Generalno dobar je, pažljiv je, brižan je. Sada jako je teško, meni je više bilo teško ostati imuna na tuđe komentare nego... A bilo ih je mnogo, videli smo. Joj, bilo ih je jako mnogo. I ono što je meni bilo najstrašnije jeste što sam ja bila, ja to nikom zlo nisam učinila. Ništa loše nisam uradila, a ja sam bila ta koja je razapeta na krst. Komentari su da ste vi učestvovali u prevarama ranije i da... Ja nikad nisam učestvovala u prevarama ranije. Prosto za mene ne može niko da kaže da sam ja ikada bila deo ičije prevare, niti bilo koje farce, niti bilo koje porodice da sam ja rasturila. Jedina negativna tema koja može da se priča o meni i koja se vezuje za mene jeste kada sam imala 16 godina i ostala trudna. To je vrlo specifična priča, svi je znaju. Ja sam tada imala 16 godina. A ako će neko svoje postupke sa 27 godina ili sa 30 godina da pravda time što će dovući neku priču iz mog detinjstva koje, mislim, čija sam ja žrtva bila, ja mogu iskreno da kažem zato što sam ja svesna kako sam ja tada gledala na celokupnu situaciju, koliko sam ja bila izolovana i od društva i od svega, meni tada tata nije bio tu, nije mi bila tu majka, prosto bila sam prepuštena samoj sebi. I normalno je sa 16 godina da ti pogrešiš jer je to u skladu sa tvojim godinama. A već sa 20 i nešto godina ti si zrela osoba, zrela ličnost koja znaš šta hoćeš. Mislim, ja smatram da pre svega svako od nas treba da ima u glavi da zna šta ona, da zna šta hoće od sebe i od svog života. Najlakše je sve u životu rasturiti. I meni bi možda bilo lakše u tom momentu da sam izašla u medije, da sam eto bila simpatična sa svima, super sa svim novinarima i da pričam, hej, ja sam njega ostavila, njegova ta veza bi naravno pukla. I šta sam ja to uradila? Ostavila sam jedno dete kući bez oca samog. Ja sam ostala, jel te, da idem iz neke nove veze u novu vezu, a ti opet nikad ne znaš, nikad ti nemaš garanciju da taj sledeći neki možda neće ti uradi isto, možda i još gore. Tako da, ne znam, ja smatram da sam ja postupila kako treba. Ja nemam opravdanje za prevaru. Znači, da ja njega pravdam, ja njega ne pravdam. Daleko od toga. Izvini, ja sam na početku samo rekla onu čuvenu rečenicu ljubavi, izvini, to je sve bila velika greška. Da li si ti to možda čula od svog supruga? Jo, ja sam njega... Sada kada već otvoreno pričamo... Ja sam od njega čula takvu rečenicu još kad je cijela ta farsa trajala. Ne, to je bila velika greška, nego on je to rekao na malo jedan onako... prosti način koji ja ne bi upotrebila u ovoj emisiji, ali da, rekao je, ja sam napravio jednu veliku glupost, pojeo sam šta se ne jede, napravio sam budalašinu i prosto šta je tu, šta sada mi ne možemo da izbrišemo sve to. Ja da sam ga i tada pravdala, nisam ga pravdala, ali prosto sam želela da zadržim moju porodicu na okupu i smatram da sam to uradila. Da ja ipak pored sebe imam jednog uspešnog muškarca, jednog moćnog muškarca i muškarca koji vredi, makar za sada. Mislim, eto, to je njegova greška koju je napravio, nije ni prvi ni poslednji. I mogu ti reći da ono što meni jedino što mi je bilo onako drago jeste što ja sam mislila isto u tim momentima da sam ja jedina žena koja je to prosila, da je to samo meni moglo da se desi, da sam ja, ne znam, ni ja kriva za sve. Ali onda sam upoznala druge žene koje su mi pričale, koje su imale slične iskustva, što više svaka od nas imala tako neko iskustvo. A sad da li je oprostila ili nije oprostila, to je već nešto drugo. Dobro, vi ste nekako i sa pozitivnim stavom prihvatili celu tu situaciju, ukačala si na storije, na Instagramu, u stvari, kada te pitaju neko pitanje, pa ti odgovoriš na šaljiv način i prikažeš nekako si to sve prihvatila pozitivno. Pa nisam ja to prihvatila pozitivno, ja se dva meseca nisam javila, ali ja umem da. To je u stvari, kako da ti objasnim, ja umem svoj život jako lepo da predstavim. I generalno se trudim da budem pozitivna i da lepo gleda... Na društvenim mrežama generalno svi prikazuju samo ono najlepše i najbolje. Ali ja sam ti tako i u prirodi. Ja sve ulepšavam i za mene sve idealno i savršeno. I to je loše u jednu ruku zato što zaista izazivaš ljubomoru kod drugih ljudi. Malo je problem. Ono što sam naučila jeste da ja sam nekako uvek se družila sa svima. I meni nije bilo bitno... kakav si ti u tom smislu, šta ti radiš mimo mene. Meni je bilo bitno da si ti dobar prema meni, ali ipak ne može se družiti sa svima. Svako od nas treba da gleda nekako sebi adekvatno društvo. Smatram da ostvarene žene
trebaju da se druže samo sa ostvarenim ženama i da prosto jedino tako imaš neku budućnost i perspektivu. A sve ovo što je sa strane i što su nekako, ne znam, žene koje nisu ostvarene pokušavaju sve na neki lakši način, na kraju se to završilo, a to videli ste iz mog primjera kako. Da li si ti sada srećna žena? Jesam srećna žena, jer ja sam srećna sama sa sobom. Ja sam zadovoljna, meni je bitno da sam ja zadovoljna sa sobom i da ja cenim sebe. I ja smatram da ja ništa manje ne vredim od neke druge žene koja, jel te, nije oprostila prevaru. Jer ja sam to oprostila, ali u isto vreme ja sam jaka, ja sam moćna, ja sam samosvesna žena, ja sam mogla sama da nastavim dalje. Ali ja smatram da sam ja uradila i sebi i svoje deci nešto bolje. Ali to je ono što si na samom početku rekla, na samom početku razgovora, kada si napomenula koliko je bitno u stvari da ne krivimo sebe. Tako je. Da li je u stvari to problem negde da ljudi uvek krive sebe, traže svoje mane, nekako vrše tu introspekciju pa onda dolaze do nekih zaključaka i tada se osjećaju loše, a kada smo sigurni onda možemo da nastavimo dalje lakše? Pa mogu ti reći da nije to problem samo u ljudima, to je problem u celokupnom našem društvu. I naročito kad su žene u pitanju, nekako je žena uvek kriva. Znaš, kada žena prevari, tad je kriva i kada ženu prevariš i onda je ona kriva. I uvek su to neki sitni, bedni, benigni razlozi, ali treba svako da voli sebe. Čim si ti sebi na prvom mestu i čim ti imaš neko zdravo razmišljanje, ti moraš dobro da prođeš i to mora dobro da se završi. I naravno, jako je bitno biti jak i čvrst, što nije lako, ali s obzirom da sam ja majka, ja znam da imam dvoje dece pored sebe i da ja njima želim lep život, da želim ugodan život i da želim... Sano osjetili sve to što se izdešavalo, s obzirom da je to dolazi u svojina vrata? Da možda sada, eto, što se provuče nekad po novinama, po moj ćerkica ako vidi u školi. Moje deca nisu osjetila apsolutno ništa i nisu znala ništa. Ja sam ti u tome vešta sve da prekrijem, zato što ja time da potresem decu ništa ne bi dobila. A sada ako slušaju ovo gostovanje ili ako vide... Pa dobro, moj sin ima 3 godine. Evo, ćerkica je starija malo. Ćerkica je starija, pa ne znam, znaš, što se tiče svog deteta, svi mi za svoje dete želimo sve najbolje. I jako što sam rekla sad tebi u emisiji, tako bi ja rekla svoje ćerci sutra, da se ona nađe u istoj situaciji kao ja, ja njoj ne bi rekla ni oprosti, ni nemoj da oprostiš. Rekla bi oprosto, ti si jaka. Ti si svoja žena i ja se nadam da će moja ćerkica u budućnosti, jel te, biti samostalna. I najbitnije je nekako nama, ženama, kako da kažem, tu jačinu na neki način daje to malo da smo nezavisne. Jako je bitno da se svaka žena trudi da ipak ima neka svoja primanja, da nešto svoje zarađuje i da ipak ti bez tog muškarca možeš da živiš pristojno. Čim ti tako možeš i čim si ti sebe na taj način obezbedila, ti onda možeš da odlučiš samo o svom životu šta hoćeš i kako hoćeš. I koja je sada, eto, nakon cijele ove priče, neka tvoja tajna za srećan brak ili za one ljude koji nisu u braku, tajna za srećnu i dugoročnu vezu? Nema tajne za srećan brak. Da, tajna je da si ti srećan sama sa sobom. Kad si ti srećan, ti možeš i njega da usrećiš. To je onda rečenica, ako nisi srećan sam sa sobom, nećeš biti ni sa kim u stvari. Tako je. Prosto tajna, nekako sve žene i muškarci na kraju krajeva kad se svede, svi mi imamo iste probleme i oko istih stvari se svađamo. Ne znam, moraš ti da bude srećna i zadovoljna sama sa sobom. Ja bi voljela i želela da svaka žena brine o sebi, da vodi račun o sebi, da se trudi da bude samostalna, da se trudiš ti da budeš lepa, nasmejana. Ako si ti zadovoljna sa sobom, zašto ti ne bi bila zadovoljna i u svom braku i bilo gde. Ako na kraju krajeva, i ako nije tako, ako nisi zadovoljna, najlakše sve rasturiti, prosto. Ovo je lep zaključak ovog razgovora. Mislim da je to, ljudi nekako prave od tih prevari, od svega neku višu filozofiju, nauku. Tu nema nikakve nauke. Staneš ovako od sve, crno na bjelo, to se desilo, to se desilo. Ja ovo mogu da prođem ili ne mogu da prođem. Ja vidim budućnost sa njim ili ne vidim i možda ja mogu bolje sama. Ako ja mogu sama, bolje bez njega, srećan mu put. Ako ja smatram da će ipak najbolje da uspem uz njega, ako ja želim da sačuvam svoju porodicu,
ja ću njemu, jel te, da pružim tu priliku. Ako on iskoristi, iskoristi. Ako ne iskoristi, srećan ti put. Ne živi se život jedan dan. Aleksandra, hvala najljepše na gostovanju i što si skupila hrabrost i podelila ovako otvoreno svoju priču. Nije to lako. Hvala i tebi. Ja, nažalost, samo imam te problem što bih da kažem milion stvari. Stvari, a malo je vremena. Pa se malo pogubim, ali eto, nadam se da sam nekome i pomogla. Hvala najljepše, doći ćete naravno opet, doći ćeš opet, tako da produbit ćemo eto priču. I kao što si rekla, crno na belo.